posetili smo dve kompanije, kompaniju Milhouse i kompaniju Newpak, dve kompanije iz prehrambenog sektora i drago mi je da sam i od njih čuo da Open Balkan daje konkretne rezultate na terenu. Da oni danas izvoze svoje proizvode u Severnu Makedoniju praktično bez stajanja. Kako je rekla vlasnica jedne od tih kompanija, danas da li izvozimo u Skoplje ili Beograd, sve nam je jedno, ne osjećamo praktično višegranične procedure i to je ono što smo mi želeli da postignemo i što polako naravno postižemo. Ono što je jako važno, za kratko vreme smo uspeli da broj zaposlenih podignemo, a broj nezaposlenih spustimo. 91.000 radnika imamo u Nišu u ovom trenutku i nešto više od 18.000 nezaposlenih. Još uvek je to veliki broj, ali se trudimo zaista svakodnevno da pravljanjem jednog dobrog poslovnog ambijenta privučemo zajedno sa Vladom Srbije i kabinetom predsjednika Aleksandra Vučića veliki broj investitora koji bi trebalo i koji planiraju zapravo da dođu u Niš. Ono što je plan grada Niša da u skorije vreme komunalno opremi i spremi veliku industrijsku zonu od 200 hektara koja se nalazi na putu ka Aleksincu i da omogući ljudima koji su zainteresovani da dođu i pokrenu proizvodnju ovde u našem gradu, da to i učine. Mi moramo još mnogo toga da uradimo, da učinimo ovaj grad još atraktivnijim, pre svega za mlade ljude i drago mi je da je to bio veliki fokus priče gradonačelnice, razmenili smo ideje kako mi možemo da pomognemo mladim ljudima, mladim preduzetnicima, mladim privrednicima, kako da im pomognemo u svakoj njihovoj mikrolokaciji u ovom gradu i zaista smo dosta pričali o lokaciji koja je poznata kao nekadašnja elektronska industrija Niša. Moramo i tamo da stvorimo bolje uslove za privrednike, jer to je postao jedan hub, jedno moćno jezgro razvoja ovog grada sa jako puno zaposlenih, sa jako puno moćnih kompanija.